Nauk za lažova. Jednog hladnog zimskog dana, Nasreddin Hodža razgovarao je sa svojim prijateljima na uobičajenom mestu. Hej, stvarno se dugo nismo ovako družili kao sada. Hodžo, mi se redovno sastajemo, ti si taj koji je zauzet. Da, imam dovoljno novca, ne bih morao da radim sitne poslove. Mnogo mi vremena oduzimaju. Ali zašto uvek moraš da se izdvajaš od drugih? Zato se i ne zadržavaš na jednom poslu. U tom trenutku, Hodži pritrča čovek sa pismom u ruci. Nasreddin Hodžo, molim te da mi pročitaš ovo pismo. Hej, ko si ti? Zašto nas ovako uznemiravaš? To zaista nije problem. Hodža pogleda u pismo, ali nije uspeo da razume ni jednu reč. Izvini, ali ja ovo ne mogu da pročitam. Sram te bilo, Hodžo. Sram da te bude tog turbana. Zašto? Šta turban predstavlja? Samo mudri ljudi nose turban. Samo ako si učen čovek možeš da ga nosiš. Trebalo bi da znaš. Ej, mnogo pričaš. Zamoli ga lepo da ode odavde. Smiri se, molim te. Hodža je skinuo turban i stavio ga na čovekovu glavu. Ej, šta to radiš? E, sad si ti postao baš mudar, pošto na glavi nosiš turban. Molim te, pročitaj pismo. Bravo, Hodžo. Ajde, pročitaj pismo magijom koju ti je turban doneo. Čovek je shvatio svoju grešku. Izvini, Hodžo. U redu je, samo nemoj da okrivljuješ ljude koji pokušavaju da ti pomognu. Hajde da uživamo u ovoj lepoj večeri. Mesec je prelep danas. Zapravo je mesec korisniji od sunca. Zašto? Potrebnija nam je svetlost noću nego danju. Dobar vic. Odličan. Hadži, inače mi ne smeta hladno vreme. I čak ako je neophodno, mogu celu noć da budem bez ikakve toplote. Stvarno? Da, Sradine, sad izmišljaš. Hajde da se opkladimo. U šta? Ukoliko celu noć budeš stajao na centru sela bez da se ikako zagreješ, svako od nas će te častiti raskošnim đakonijama. Ali, ako ne uspeš, ti ćeš nas da častiš večerom. Dogovoreno, kladili smo se. Tako su prijatelji otišli. Iste te večeri, Nasreddin Hodža stajao je na seoskom trgu sve do jutra, uprkos cičoj zimi. Ujutru je dotrčao do svojih prijatelja. Hej, prijatelji, izađite! Došao sam pravo sa trga. Celu noć sam stajao tamo. Poći ćemo sa tobom i proverit ćemo to. Hajde, idemo! I prijatelji su prispeli na seoski trg. Nasreddine, izgubio si opkladu. Kako? Zašto? Šta se desilo? Oko ponoći, baš pre nego što sam otišao na spavanje, video sam kako iza prozora gori sveća na nekih 300 metara od mesta na kom si ti stajao. To svakako znači da si se zagrejao njome. Reci mi, molim te, da li sam u pravu? To je smešno! Kako može sveća iza prozora da ugreje čoveka koji je udaljen 300 metara?
Nasradine, on je u pravu. Moraćeš da nas častiš. Nasradin je ostao smiren i prihvatio da mora da ih časti. Hodžini prijatelji stigli su na vreme, šalili se i smejali, očekujući ukusnu večeru koja je trebalo da im bude poslužena. Ali večera nije bila spremna. Da li je večera gotova? Gladni smo. Sačekajte, bit će spremna svakog trenutka. Nasradin je ušao u kuhinju da spremi obrok. Dugo vremena je prošlo. Ali večere nije bilo na vidiku. Šta se desilo sa Nasradinom? Ne razumem zašto ovoliko dugo čekamo. Mora da je baš ljut na nas. Baš je blesan. Ne možemo više da čekamo. Prijatelji gvirnuše u kuhinju. Iznenadili su se kada su videli da hrana nije spremljena. Jedino što su videli bio je Nasradin hodža koji je stajao uz jedan sud koji je visio sa plafona. Ispod suda gorila je sveća. Nasradine, da li se ti to igraš sa nama? Jesi li nas pozvao da nas čikaš? Budite strpljivi, prijatelji. Večera će uskoro biti gotova. Vidite, već se kuva. Da li se ti to šališ sa nama, Nasradine? Kako na toliko malom plamenu može da provri toliko veliki lonac? Tvoje neznanje me oduševljava. Ako plamen sveće iza prozora, može da na razdaljini od 300 metara zagreje čoveka, sigurno može da zagreje i ovaj lonac udaljen samo nekoliko centimetara. To zaista nije problem, zar ne? Prijatelji saviše postiđeno glave. Izvini, Hodžo. Hodžo, mi smo se samo šalili. Hajde sad, hajde da večeramo. Hajde. Dobro. Hodžini prijatelji častili su ga dobrom večerom, ceneći njegovu domišljatost.